jednu raspravu s čovekom u pekari. Reče danas svi nešto glume, najviše vegetarijance. Hteo sam da uzvratim, a ti glumiš evoluciju baš loše. Ali nisam, toga sam se setio 6 dana kasnije. U redu za suhomesnato. Les pride, les kalje, prekasno smišljen, savršen odgovor. Šapat na stepeništu, rečenica što nikad ne stiže na vreme. Dok ja čutim s pecivom, moj mozak kreće, ali u rikveć bez kočnice. Svaka replika mi stigne, kad su vrata rasprave odavno zatvorena. Tramvaju broj 6, neko se dere, ti sa rancem. Šta si planinar? Idi peške! Zaledim se, čutim, gledam kroz prozor. I naravno, nasmejem se tek 3 stanice kasnije, jer mi tek tad padne da nosim ranac, tebe je život nosio i ispustio. Možda je oštro, ali je zaslužio. Bi zaslužio, već je izašao iz tramvaja. Les pride, les kalje, prekasno smišljen, savršen odgovor. Šapat na stepeništu, savršena reč kad je niko ne traži. Dok svet pobeđuje u stvarnom vremenu, ja osvajam zlatnu medalju u retrospektivi. Frizer me pita, a čime se ti baviš, nešto sa računarima? Ja kažem ne baš, a on krene, ma danas svi nešto izmišljaju. Influencer, freelancer, hula hopper, htio sam da mu uzvratim, nema veze. Kosa raste za razliku od vašeg pogleda na svet. Ali nisam, samo sam klimnuo i zamolio da ostaviš šiške. Let's free!